Zdravo svima! Mama, kaže samo zdravo svima, je 3, 4, sad. Zdravo svima! Ja sam Nađa. Ja sam mama. Uglavnom, idemo mama i ja do prodavnice da kupimo neke stvari. Nije mi pala telefon, čudo bolje. Kako, što se rekla? Idemo do prodavnice da kupimo Badiju poklon za juče, pošto mu je bio rođendan, mada vi ovo vidite par dana. Vi ovo vidite par dana kasnije. Par dana, u stvari 5 dana kasnije, ali dobro, nebitno. Idemo ja da kupim neki piercing jer će mi se zapušiti ova rupa, da kupim maskaru jer nemam više, šta sam još trebala kupim, da kupim nešto za kosu i da kupim karticu da mogu konačno da snimam kamerom zato što sam glupa i nisam ponela karticu. Ponela sam kameru, ali sam je ponela bez kartice. Tako da moram da kupim karticu da mogu da snimam još lepše vide. Nadam se da vam se svidelo, malo sam se više potrudila oko edita za prethodni video koji sam ja radila. Tako da potrudit ću se i za ovaj. I sad idemo u par prodavnica. Pratite nas, bye! Prva prodavnica, tu smo. Mama priča kako ne voli maske. Ne volim ja. Ugušiti se. Ima ovako dižem ko smatiđa. Isto. Kartice. Ima neke ove korpice za kuce. Nadam se da muzika neće da mi smeta i da je ne čujete puno. Ovo je baš slatko. I veliko, mogu svo troje da stanu. A ima i ove kao torbice. Ovo je vjerojatno za baby, ona najviše voli da spava u krevetu. Može kupiš jednja stučica. Ili ovo. Ovi tepi ova. Stavi u to. U crn. Ne. Ili u crveno ovako. Ovo je preslatka. Spadaju ti stvari. Ovo meni treba. Gaćice. Veš. Donji veš. Svašta sam ovdje nešto uzela. Pokazat ću vam kasnije. Uzela sam veš. Wow, videli ste moj brus. Joj, to je slatko. Ali, na primjer, sada, trenutno, ranije sam volila ovakve bruseve. Sad više volim ovo gdje nema korpice. Manje me steže. A mamu to nervira. Ona voli brus, čvrst. O čemu ja pričam na ovom kanalu? Zavisi što obučiš preko. Ću ovo da uzmem. Na kolike su? To je za starije dame. To je za zimu, da ti ne bude hladno. Da ti dođe pod grudi. Mama se nervira što nema manja kesa ovog što ja hoću da kupim. Jer, izvinite, ova kesa ima 85 grama i to je previše. Odakle ovo sunce bije? To je trenutno vreme u mesecu da snim. Da, nešto mi se gricka. Mnogo. A ovo je samo u saleni? Ne, to ne. Hoću ovo iz kečapu. Uzela sam ga, evo ga tu. Ova mama jede krofne. O šta? Wow, čije je više kalorično. Ja, jel nisi? Nisi, ja smijem da budem debela. Ti si udata. Nije, što sam udata, nego što sam već žena. Stara si. Nisam stara. Nego u mojim godinama. Smeš. Srednjim, normalnim. Moramo da idemo gde su vina. Šta su? Vina. Nema. Ne, samo da me slikaš. Što da te slikam? Pa moj outfit. Je za vino? Da. A što je za vino? Pa videla sam jednu inspiracijalnu sliku koja mi se jako sviđa. Pa sad si našla na vino. Kažeš kad smo pašli, nemoj da mi se našla. Ne, ni da pričam, ni da se pušim, ili. Pa sad ti kažeš, nemoj da me slikaš. Skinula sam masku. Dobro, evo, gde je vino? Je li tu? Wow, znaš kako će sad lepo sliku, samo da niko ne iće. Šta? Šta ti je? Pa pogledaj. Nervira je, naočare mnogo. Maska i naočare i sve. Slikale smo se ovdje i vidite slike. A gledaj, morat ću okrenim napak. Pa ima puno grša. Ovo da ću ja da skinjeram, ajde. Moram da kupiš pasaček. Dobro. Što da kupim?
na ulici, stakleno. Ne, stakleno će da se razbije. Pa to je moje. Kaže mi mama, ja sam htela da otvorim ovo i da odmah uključim kameru, da vam snimam kameru, a mama mi kaže, nemoj usred videa da menjaš, ali ja ću ipak da promenim. Promeni, ali nećeš da snimaš sa kamerom sad. Pa zašto onda da otvaram? Pa onda nemoj, stavite da što jedi. Ok, sad ćemo da jedemo. Imam novi prsten, robim se sviđa, mama mi je kupila prsten, sad imam dva. Baš je sladak, ne znam, morate moje nokte još tu nisu lepi, ako da udarim nekog da... Evo sad za rođendan da ti kupujem zlato i srebro. Zlato. Zlato, ok. Prvo je mnogo lepo. Sada ćemo da idemo u drugu prodavnicu. To je inače outlet, prodavnica za patike. Pa ćemo da idemo da li mogu našto da nađem, što meni je gvara. Pošto ja ne znam što se meni dešava, ja obožavam patike i hoću da imam 100 patika. Ali ja uvek kupim patike i nosim ih dok se ne pocepaju, pa kupim opet te neke slične i nosim dok se ne pocepaju. I uvek nekako, iz nekog razloga, imam jedne patike. Mislim, ja imam još neke patike. Ali ja nemam patike. Ali crno beli. Tako neko. Evo kako mi se pravi mama, ja hoću da su. Mami, samo nešto smeta mama. Ne znamo zašto. Digne mi to. Kupala mi je. Smetio mi se neke stvari koje su, vidiš, neispravan telefon. Koji zafrtava. A zato smeta maske na očare. A to što moram, puštam, podižem, stavljam. I ja ne volim maske, nosim, baš mi to nije vira. Eto, sad mi trebaju naočari, sad treba da ih stavim, pa da ih skinem. Pa ne moraš da skidaš, sad ti kupila to je djavo da ti ne visi tu. Ne mogu da vozim da gledam na daljinu sa naočarima, smetaju mi. Ja nemam tih problema. Ne umem da se tako, koliko nam treba da sam. Ali slušaj, ne smemo se zadržavamo puno da nas ne uhvati posle gužva. Dobro, ali... Znači minimum. Drži to. Sad će da mi padne u ruke. Niste svesni koliko ovde patika ima. Ovo su sve ženske, a tamo su sve muške. I ja sam našla ova dva para koja mi se sviđaju. Isti model, samo jedne crne, jedne crvene. I posle dugog razmišljanja i pričanja i za Anđelom i sa Marijom, obe su rekli crne. Jer realno mogu uz više stvari da ih nosim. Jer ove mi nekako, ove mogu na primjer i uz neku haljinicu. A ovo mi nekako ne idu uz neku haljenicu. I ova boja na kameri izgleda jako žarko crvena, a zapravo je neka zagasito crvena. Ne znam, čudno izgleda. Zamrti moj nokat i još što se crtala sa šminkom. Uzet ću ove. Mohli? Ne, daži mi jeđik kada ću se stazio. Skini masku, ispravi se. Ispravi leće, skini maskicu. Da mu uopšte žmurim. Pa treba sam ovako da snimam. Onda moram mnogo da se udaljim. Imate li nešto da kažete? Da izjavite? Ovi ljudi, kažem, ovo neki momci. Pa neka te gledaju, što ima već? Glupas. Sudar da napravimo. OMG, mama, ubila si me sa ovim tvojim obućem. Snimite mene, pošto mi. Wow. Kaka dama. Što radi, bre, majka? Oko šipke. Ovo je stupić. Taro. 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 Jel se lepe, ja vam se sviđaju. Pišite mi u komentarima. Ti se sviđaju, Banji? I uključaj mi blic. Ovako sad ide hol. Ovdje su moje stvari ovdje unutra. U ovom. Za baby. I sad ćete vidjeti što sam sve uzela. Uzela sam ovaj Gliss Hair Repair. Za lakše raščešljavanje kose. I
Express Nutrition. Što ovo lijepo miriše. U ovom ima neki acidamine, ne znam kako se to kaže na engleskom, i ulje od argana. Mogu da pomiriš? Pa što se miriše? Da te prsi. Nemoj da me prsi, što ću vam pomiriti. Nadam da se toči tako. Krevet. Onda sam našla ove naočare za sunce, vidite kako su cute. Čekaj, ovo mi je prela postare. Čekaj, bet. Wow. Ja obično ne volim kako mi stoje naočare, ali ovi su nekako baš fancy. Bravo. Bukvalno, znači, koliko su košta? 10 euro? Na toliko? Ne. 8,95, 9 euro. Kako si se upisao da postoje? Su koštale, iako mi lepo stoje, bar ja mislim. Gdje on to može sa strane, to ne znam da može da sam. A, može. Može. Dalje mi je. Aha, možete da. Da, da. Nekako su neke... Ko je ovo boja? Neka prvo vidna brown boja, jel? Gle, ima ovaj zlatni detalj sa strane, baš slatka. Nisam ni vidjela, nije. Ali ko se teško zatvaraju, ali ne ove, znam. Onda sam kupila ovu maskaru, koju hoću da probam. Jer nijedna od mojih maskara koje imam mi zapravo ne odgovara. Jer nisu vodootporne, a da budem iskreno ne znam ni ova da li je vodootporna, plus ne ostaje mi puno. Mislim, imam jednu novu iz, koja je kupljena u Srbiji, ali ona nekako baš pada mi skroz ispod sve. Mrvi se, da umaže me skroz. A ova ima dva dijela. Ima ovaj, gdje prvo stavite da lijepo raščešljate trepavice. I onda ima ovaj drugi deo koji se stavlja da budu voluminous i dugačke. Probat ćemo ih posle. Zove se X-Fiber False Lash od L'Oreal. Onda sam kupila, šta je ovo? Ovo je Rimmel, ja mislim. Da, Rimmel. Ovo je plavi eyeliner. Jer znate u jednom prethodnom videu da sam stavila plavi eyeliner, ali sa onim NYX karminom i da sam jedva skinula posle. Sve ne znam da li sam rekla sam jedva skinula, ali uglavnom jedva sam skinula. A jako mi se lepo sviđa kako mi stoji plavi eyeliner. Šta? Pa to je onaj drugi eyeliner koji sam probala i nije se skin. Zamislila sam ga kupila i da sam ga stavila na glavu. Na glavu? Na lice. Na oči. Na oči, tako. A on nije se otvori uopšte. Misliš da je ovo nije olovka? Čekaj, baby, stani. Nije, ovaj đavo je. E, ali dobro, mislim da izgleda ok, nije onaj skroz tanak i čudan. Uglavnom, plavi eyeliner, veća drška nego eyeliner sam. Onda imamo veš koji mi je mama kupila, samo ću vam pokazati ovako. To mi ću vam pokazujem. I, pokazujem. I onda imam ove pozlaćene minđušice, pošto ću da stavim piercing, pa ću ovo da stavim kao piercing, a mogu da ih koristim i kao minđuše. Jer ovdje ima kao ovaj piercing, ali nije pravi piercing, nego fake piercing. I ova dva para minđuša. Ovo izgleda crno, zapravo je tamno plavo. Tako da zamislite, wow. I ima cirkončić. Se vidi? Ne znam što se vidi. Evo, sad se vidi. Bedi, izvoli poklon, koji hoćeš, koji ti se sviđa. Dođi, bedi. Šta je to? Pa vidi ovo, vidi ovo. Idi u oko noć se mazi. Nije mu hoće, ja znam ja šta hoće. Šta hoće? Hoće napoj. Idi, uzmi, uzmi jednu, gdje ćeš da uđeš, uđi. Ova moja je lepša, ova veća. A čekaj da pustim med. Pusti njih. Koji vam se sviđaju, a? A? Vidi, vidi. Vidi, vidi. Ma jok. Evo, Bungee je ušao ovde. Preslatko.
Baby, dođi. Dođi, baby. Sad će Benji sad. Uđi. Uđi slobodno, Benji. Dođi. Dođi. Dođi, baby. Dođi, baby. Dođi, dođi. Tako je, Baradi. Bravo, vidi ga. Joj. Kako je slatko, interesantno. Badi, ti se sviđa to? Ja vidim, ja sad im je interesantno. Da. Vidi. Kada pava ti, dođi, baby. Dođi, baby. Kako je, baš mi se sviđa. Baby, Bungee. Uđi, baby, Bungee, buddy. Šaman stane ti svoj brat. Još, što sam lijepo mogla da ih slikam. Jašte. Hajde, hajde, hajde tu. Hajde. Tako, bravo, Badi. Zovi. Badi. Badi. Prebamo se. Da sviđa, mu sviđa ga što vazim. Da. Sviđa da uđe baby. Evo. Wow. Evo, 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 što vam lijepo. Kako su srećni. Da. Vam se sviđa? Da, vidim kako ovo se izlazi nam sad. Preslatko.